Za gospođu Milosavljević. Ko zna koliko već dugo leži mrtva u stanu. O, sama sirotica. Unuk dođe jednom mjesečno samo da uzme penziju. Sramota. Nato, udaj se za mene. Juhu, Mile, uplaši me. Što ti bi odjednom... Kako da se udam za tebe? Tako lepo, pređi kod mene da živimo zajedno. Ne znam da li je to zgodno u našim godinama. I ne znam šta će reći svet. A tek ovi moji, ja ne smem ni da pomislim šta bi rekli da im kažem da se udajem. Ta kuća bi propala bez mene. Zašto propala, Nata? Oni bi se vrlo brzo navikli bez tebe, veruj. A to što kažeš u našim godinama, šta nama fali, Nata? Mi se dobro držimo, noge nas služe, glava nam bistra. Imaćemo moju penziju. Ako je dovoljna za mene, bit će dovoljna za nas dvoje. Nešto malo ušteđevine. Ja ću svako jutro da idem na pijacu, pa ću da ti pomažem oko ručka. A nekad možemo da izađemo, odemo do kafane, na roštilj. Pa šta nama treba mnogo? Onda skupimo neki dinar, odemo jednu nedelju dana u bar. A što je najvažnije, bili bismo zajedno na to. Ako nas je rat sprečio da se kao mladi uzmemo, pa šta nas sad sprečava? Na to. Potrebni smo jedno drugo. Pa evo i ovdje, danas, u zoološkom vrtu, vidjela sam. Svako ima svog druga. I zebra, i slon, i medved. Pa evo i ovo dvoje gore. I oni su potrebni jedno drugo. Udaj se za mene, Nato. Znam, tako sam zbunjena. Si tako lepo sve rekao, ali ne znam šta da kažem. Pa kaži da. Kaži, istina je sve to minutine što si ti rekao i hoću da se udam za tebe. Da. Hoću da se udam za tebe, minutine. Hoću, Milence, moje ludo, moja. Hoću da se udam. Hoću da se udam. Evo, stiže supica, domaća, goveđa supa s rezancima i top vrela. Vidi kad se puši, baš onakva kakvu ti voliš, tata. Nego tata, kaži nam, zašto si pomerio ručak za danas? Uvijek smo nedeljom ručali zajedno. To nam baš nije mnogo zgodno. Reći ću vam, deco. Hajde, uzmite, poslužite se. Hoćeš ja da ti sipam, tata? Hvala, sam ću. Sipajte vi. Htio bih nešto da vam kažem pre nego što počnemo da ručamo. Htio bih u stvari da vas obradujem. Sad, kad smo tako lepo ručali, želim nešto važno da vam saopštim. Nisi napravila kolače. Nije. Napravila sam kolače. Nego... Ja se ženim.
Baka se sutra udaj. Ko se ženi? Ja se ženi. Čija baka? Pa Nikolina baka, tvoja majka, odnosno ja. E, jebi ga. Kad se ženiš? Sutra u nedelju, u 10 sati. Zato sam vas i zamolio da pomerimo ručak za danas. Čekaj, tata, polako, stani, polako. A s kim se želiš? Sa gospođom Natalijom Simeunović. Ne, nemoj da plačeš, zlato, bakino, ne. Znala sam da će nešto da se desi. Još od onda kad se stavila onaj šešir. Predosećava sam. Mama, pa ti se šališ. Ne šalim se. Sutra u 10 sati idem u opštinu da se venčam sa čovekom koga sam volela i za koga bi se sigurno udala da nas nije rat rastavio. Ja se udajem za gospodina Milutina Nikolića. Ko je to? Stvarno, taste. Nikad mi nisi govorio o dotičnoj gospođi. Gospođa Natalija Simeunović je osoba sa kojom je trebalo da se venčam još 41. godine. Nažalost, rat nas je poremetio. Pre mesec dana, sasvim slučajno, sreo sam je na ulici. Viđali smo se često i dugo razgovarali o svemu i svačemu. Shvatili smo da ne možemo da živimo jedno bez drugo. I rešili smo da se venčamo. Venčat ćemo se sutra u 10 sati. Ona će večeras da prebaci svoje stvari kod mene, a sutra, posle venčanja, onda bi prešla definitivno da živi sa mnom. Ali, mama, pa zašto nam to niste ranije rekli? Zašto, zete? Pa ja sam znala da će vama biti teško što idem, pa sam to ostavila za poslednji dan. Ja sam spakovala moj kofer i večeras ću još doći da spavam ovde, a sutra, posle venčanja, preći ću da živim kod njega. Sad kad dođe po mene, pozvaću ga da se popne gore. Da se upoznate, mislim, bio bi red. No, pa to neće moći da ide tako lako kako ste vi to zamislili. A zašto, Sofija? Zato što ne može. Ja ne znam ko je ta žena i kakva je. A zašto vičeš, Sofija? Pa ja još uvek dobro čujem. Ako je ja uzimam za ženu, i ako je meni dobra, kakvi ti vez imaš sa tim? Kad si se udavala za Branka, jesi li te pitao kakav je? Ni ti, ni on niste bili završili fakultet. Nije imalo zašta kuće da vas ujede. Ko vam je pomogao onda? Ko je promenio stan za dva? I ko je otišao da živi u garsonjeru? Tvoja majka, Bosiljka i ja. Je li tako bilo, zete? Tako je. Moram da kažem da ja uopšte ne delim Sofijino mišljenje. Smatram da je to u redu što radite i sve što bude mogao, ja ću ti pomoći. Hvala ti, zete. Ja sam mislila da si ti volela samo tatu. I da nikada nikoga nećeš moći da voliš posle njega. Ja sam mog Dragoljuba mnogo volela. Ja sam 30 najlepših godina u braku s njim provela. Ja njega nikada neću zaboraviti. Pa mama, ne možeš tek tako da odeš i da nas ostaviš same. A kako ćemo mi bez tebe? A tu smo, dete moje. Nije tebi to što ću ja da živim s drugim čovekom, nego kako ćete vi bez mene? E pa morat ćete da živite sami, da se snalazite sami, da radite sami, nećete više imati služavku. Ćeš, Ljubice, morati da ustaješ kad imaš popodne časove ne u 10 sati kao do sad, nego u 7. I da odeš u samoposlugu, da pokupuješ šta treba, da napraviš ručak. Ti za te nećeš moći svako popodne da legneš i da pročitaš novine. Morat ćeš da pomogneš tvojoj ženi u kuhinji, da opere sudove. Bože, ovaj čovek, Milutin, kad mu učinim neku sitnicu, on mi je toliko zahvalan. Konačno, posle toliko godina, shvatam da sam nekom potrebna.
Za mjesec dana kako sam s tim čovjekom videla sam više nego sa vama za 15 godina. Vi se nikada niste setili da me povedete sa sobom u pozorište ili u bioskop ili na roštilj. Nikada niste rekli posle lepog ručka, mama, lepo si to uradila. Ili kad spremim sobu niste rekli to je dobro urađeno, mama. Nikad nisi rekao lepo si mi ispeglala moju plavu košulju. Nikad. Napuštam vas bez griže savesti. Svratit ću da vam pomognem kad budem imala vremena. I Nikolu ću da sačekam iz škole kad budem imala vremena. Nećeš ti ništa da pomogneš. Mi smo već dovoljno pomogli. Tate, ti nismo otkupili stan? Pa posljednje devize koje smo imali dali smo da ti kupimo stan, da bude tvoje vlasništvo. Onako se useli, a ti umreš, može da traži deo stana da ubaci svoju familiju. Ja nisam kupovala stan za tuđe ljude. A zašto misliš da ću ja prvi da umrem? Tako je tvoja majka pokojna Bosiljka, Bog da joj dušu prosti, često govorila. Znaš, Milutine, ko od nas dvoje bude prvi umro, ja ću da odem da živim na selo. Neće ona da useli nikoga. A to što kažeš da ste vi otkupili stan zbog mene, to nije tačno. Otkupili ste ga da kada ja budem umro, stan pripadne vama, odnosno dušici, što je sasvim normalno, što i ja želim. Iako je dušica za ove 4 godine od kad je Bosiljka umrla, došla kod mene 2 ili 3 puta. Znam šta hoćeš da kažeš, uči. Samo neka ona uči, ali ja moram da vodim račun o sebi. Ako drugi neće da vode. Natalija dođe kod mene, skuva mi ručak, umesi kolače. A što je najvažnije, Sofija, imam s kim da pričam. Mi pričamo o svemu i svačemu. Vidi, ištrikala me pulove. Pogledaj. Biće vama lakše. Manje će to meni da brinete. Pa da, ja brinem. Brinem o tebi. Samo nemam vremena. Dođem s posla popodne, skuvam ručak za sutra, a ti si na drugom kraju grada. Da si bar bliže, ja bi dolazila češće. Sofija. Ja se izvinjavam zbog ručka, morao bih da idem. Pozdravite dušicu, a vas svo troje pozivam da sutra dođete u 10 sati u opštinu. Posle ćemo da odemo do mene. Tamo će Natalija da napravi gibanicu, malo kolača, za čast. Mama, molim te, dođi nešto da te pitam. Reci, ljubice, šta je? Šta ti to radiš? Jesi normalna? Da ti misliš da ćeš time da me sprečiš da ja odem? Mama, nećeš izaći iz te sobe dok mi ne obećaš da ćeš prestati da viđaš tog čoveka. I da ćeš ostati sa nama. Ljubice, ne glupiraj se. Daj mi ključ. Ne znaš, Sofija, koliko bi mi to značilo da sutra budemo svi zajedno. Bela i pivo. Proječe, gosim Milutine. Otkud mi je ovo dom? Zdravo, Rado. Imam sastanak sa Kostom. Jeste li ga videli? Kako da ne, tu je gosim Kosta. Gosim Kosta! Traži vas, gosim Milutin. Zdravo. Hoćete nešto da popijete? Može jedno malo crno nelađeno. Malo crno nelađeno. I? Ja, pa zna, Rado. Pivo jedno. Jedno hladno pivo. Dođi ovde, ima jedan prazan stol. Kako si, Milutine?
Dobro sam, Kosta, hvala. Reče mi Dara da si me tražio i ostavio poruku da se vidimo ovdje oko sedam. O čemu se radi, Milutine? Pravo da ti kažem, Kosta, ne znam kako da počnem. Bože, šta uvijaš tu? Reci slobodno. Čemu je problem? Uvek smo se jedno drugome jadali i ispovedali. Pa nije bilo te stvari koje nismo mogli nas dvojica da rešimo. Jer ti treba novac. Ha? Ti znaš, Dara, i ja. Nemamo mnogo, za tebe će uvek biti. Ne, nije novac, Kosta, hvala ti veliko, nije novac u pitanju. Mala crna za gospodina Milutina. Pice ladno za gospodinu Kostu. Hvala, dede. Prijatno. Ti, Kosta, znaš da sam ja skoro 4 godine udovac. Bože, Milutine, kako ne bi znao? Pa ja sam ti ja bio kum. Pa šta je to s tobom? Ti znaš koliko sam ja moju Bosiljku voleo i koliko sam je poštovao. Šta će ti sad to? Nikad viknuo na nju. Ne daj Bože ruku podigao. Lepo smo proživjeli naš zajednički život. Ali Kosta, meni je mnogo teško što sam sam. Ćutim. Danima ne progovaram. Ni jednu reč. Pa kad progovorim, a ja se uplašim od svog glasa, pa se pitam, ko je to? Preko dana mi je lakše, odem u grad, gledam izloge, posmatram ljude, svratim nekad do mojih. Ali uveče, Kosta, uveče mi je mnogo teško. Plašim se da se ne razbolim. Neće imati ko čašu vode da mi dode. Što ne nađeš neku ženu tvojih godina? Ti se još dobro držiš, vitalan si. Ima tih udruženja. Pa to sam i hteo da ti kažem, Kosta. Pre otprilike mjesec dana, na ulici, sasvim slučajno, sreo sam ženu sa kojom je trebalo da se oženim pre rata. Mnogo smo se volili. Bili smo mladi, ali nas je taj prokleti rat omeo. I ona je sama, mislim, udovica je. I ponovo smo se mnogo zavoleli. Ako tako uopšte može da se kaže za ljude u našim godinama. I rešili smo da se uzmemo. Bravo, Milutine, daj da te poljubim. Zato tebe nema. Da svratiš u posljednje vreme, Lolo, jedna. Ajde, živjeli. Što ne navratite do nas, vas dvoje? A ti znaš, Daru, njih dve bi se odmah zavolele. Hoćemo, Kosta, doći ćemo. Nego sam hteo da ti kažem zašto sam te zvao. Ti znaš, Kosta, da ja nemam nijednog druga sem tebe. Pa sam hteo da te pitam da li bih hteo opet da mi budeš kum. Ma, hoću, Milutine, što da neću. Kad je svadba? Ma, kakva svadba, Kosta? Bićemo samo mi, to jest moje, ukoliko se Sofija odljuti i njeni, ali ne znam kako je ona prošla kod svojih. Nego sam ovo htio da ti pitam. Nije nezgodno što bi mi ti opet bio kum. Ne znam šta bi na sve to rekla Bosiljka. Da može da ti kaže, rekla bi ti. Uzmi tu ženu, Milutine. Starost je teška sama po sebi, a pogotovo kad si sam. Ja znam da si me voleo i nek ti je Bogom prosto. Eto, to bi ti rekao. Hvala ti, Kosta. Mnogo si mi pomogao. Izvini, moram da idem. Da platim. Ostavi to, Milutine. Nego nisi mi rekao gde i kad. Sutra u našoj opštini u 10 sati. Dođi malo ranije, molim. Ma ne brini ništa, molim te. Kako se zove buduće sutra? Natalije. Lepo ime. Starinsko. Hvala ti, Kosta, za sve. Ajde, vidi ga sad.
Natalija. Nato. Mama, možete da izađete. I ne zamerite joj. Dobro, čekam. Kako je bilo? Doživjela sam najveću sramotu u svom životu. A zašto na to? Pod stare dane zaključala me u sobu moja sobstvena ćerka. To da si video kako se ponašala kad sam rekla da ih napuštam i da će morati sami da rade u kući. Pa da nije bilo to za ja, ne znam kako bi izišla. A ti? Kako si ti prošla? Strašno. Sofija je dobila nervni napad. Misli da se ti udaješ za mene samo zbog stana. Bože, milutine. Znaš da sve nešto mislim, pa da ne grešimo možda? Na to. Sada sam još sigurniji da smo u pravu. Ako su tako postupile, znači da gledaju samo sebe. Ne brinu oni za nas, Nato. Ako ti tako kažeš, Milutine, ti si muško, ja ti verujem. Biće sve u redu. Videćeš, Nato. Milutine, ti se razumeš u piće. Šta će? Pa ja ne znam, Nato, šta tvoji pivo. Pa Ljubica pije pivo, a... Doza špricer. E, onda ćemo ovako. Uzećemo tri flaše piva za Ljubicu. Evo jedna, druga, tako, a za Zeta belo. Izvoli. Sofija moja ne pije, ima gastritis, ali Zet zato izričito rizling. Evo rizling. Tako. E, pogledaj, ala smo se našli. Ti piju različito. E, a mi smo za decu zaboravili. Pa da uzmemo za tvoga unuka jednu Coca-Cola. Taman, vidi koliko to košta. Pa da onda uzmemo jedan sok od jabuka, to je zdravo za decu. Evo, izvoli. A šta ćemo za tvoju unuku? Pa ja mislim da ona neće doći zato što ona sada pred ispitima, pa mora mnogo da uči. Ali ranije, kad imala više vremena, onda smo znali da podelimo flašu piva. Šta ćeš ti na to da spodiš? Ja ne pijem, ali da mogu s tobom da podelim jednu flašu piva. Ajde. Hvala ti. Hoćete biti ljubazni da nam date jedan par sremskih kobasica? A da uzmemo malo parizera, ja to volim. Dobro. I dajte nam 250 grama parizera, ali pilećeg. I ako možete, molim se, onako malo tanje da nam to isečete. A da uzmemo malo sira. Koji sir ti voliš? Kravlji, mladi.